To je nešto, ne znam o čemu, ja mislim da svaki pravi sportista sanja, to je da ne kaže niko, ne kaže za badava mnogi sportisti, pa čak i veći od mene, da je olimpijada, je to kruna svega onog što si radio i mesto gde možeš da pokažeš da li jesi ili nisi. Tako da i meni odlazak na te dve olimpijade, nažalost, bile su to još dve, tako blizu, 88. kada sam rodila Mari. Nažalost, najveća ono za čim ću žalim, ja mislim svi mi koji 92. nismo otišli u Barcelonu kada smo bili pod sankcijama. Ali eto i te dve nekako ublažuju taj bol za Barcelonom, pa posebno to zlato u Los Angelesu. I mislim da je to mesto i da je to nešto za svim 4 godine koliko traje taj olimpijski ciklus. Jednostavno ustajete i budite se sa željom da danas, sutra kada dođem da odem na olimpijadu, predstavljam dobro moju zemlju, da budem najbolja, znajući da te ceo svet gleda i da svi sa nestrpljenjem u tvojoj zemlji čekaju šta ćeš da uradiš. I eto, tako 1000 nekih emocija, naravno, koji su prisutni. Čim siđeš na teren, čuješ sudiju kako dune u pištoljku, onda sve to nestaje i čarolija počinje zvana rukomet na tih 40-20. Je malo čudan taj put negde, mi smo za čudo oduvali, da tako kaže, već malo sporski Mađarice, pa smo negde igrali nerešeno sa Nemicama, Slovačku smo isto, čini mi se, pobedili, i onda je negde došlo do toga da mi i DDR imamo isti broj bodova. S tim da je DDR igrao negde u polufinalu sa Ruskinjama, znali smo da će Ruska da pobedi, međutim mi smo morali taj Kongo da pobedimo sa nekim fenomenalnim 30 golova razlike, ili je njih DDR pobedio, ne znam, nešto čudno, dozvolite mi da ne pamtim, 30 i nešto godina je prošlo. I mi smo, Boga mi, tu utakmicu igrali, ja kažem da je bilo ono da je neko ubrzo i onda to vam je to, znaš, trčali smo, vadili loptu, ono je bilo u ono vreme, loptu čim spusti na centar, sudija svira i ti moraš da izvedeš. Znači, kako da mogu, trčimo po loptu, stavljamo na centar, trčimo, jedna je ostala u napadu, mi smo igrali tu odbranu, brzo je damo loptu, tako da je to bilo haotično. Pomalo i komično, i mi smo pobedili, ja mislim preko 30, i onda je došlo finale sa Ruskinjama i negde mi smo sve te utakmice igrali olimpijskog tog turnira, igrali u maloj dvorani negde oko 2-3 hiljade, gde nešto slično Banjica recimo, gde imaš go iza gola 2 metra i tu ti je zid. E, onda su oni nama finale namestili u velikoj ledenoj dvorani, gde je naravno teren za rukomet, negde 10-15 hiljada navijača, gde imaš go, iza gola imaš još jedno 20 metara, znate, potpuno izgubiš drugi osjećaj gola, tako da smo se mi jedva tu snašli, međutim nismo se oburkali i tu veliki SSR, pružili smo neki otpor i izgubili naravno finale, ali i ta srebrna medalja je imala za mene sjajni sjaj, jer niko nije očekivao, pa ni mi same, smo bili strašno podmlađeni u sastavu. Tu je bila devojka, su imali 18-19, ja sam imala 20 godina, a bila sam kao nosilac reprezentacije. Bila neka čudna mešavina iskusnijih i mlađih. To je gospodin Samardžija pokojni lepo ukomponovao. Eto, mi smo završili, Boga mi, bili smo ovako dobro dočekani kao da smo olimpijski pobednici. Znali smo unapred da ćemo biti zlatni, ali dovoljno i ozbiljni da sebi ne dozvoljimo, osim sa Južnom Korejom, kad smo malo negde tu dozvolili sebi taj luksus da se malo opustimo, i naravno male žute su kao osice napadali negde, mislim da je bilo da li nerešeno ili nešto, ali smo ih na kraju pobedili. Nismo se nešto mučili ni sa Austrijom, ni sa Južnom Korejom, ni sa ovom istočnom Nemačkom, i čini mi se da je bila Amerika, da. Tako da, ostalo mi je sećanje da smo mi 10 dana pre olimpijskog turnira došli u LA i trenirali u Santa Monici zajedno sa Carl Lewisom koji je trčao. Mi smo više gledali, pošto je staklo bilo, gledali smo više njega nego što smo trenirali. On je bio tad hit i zvezda, jer je američka reprezentacija bila kod nas
ranije isto u Srbiji imali su turnire, pošto Amerikanke kao Amerikanke, kod njih se ne igra rukom, makar do tada, ja sad ne znam, u ovom trenutku nema informacije da se igra. U to vreme nisu, oni su od košarkaške neke B, C reprezentacije napravili rukometnu, čisto da imaju predstavnika, ali kao domaćini morali su da budu predstavnici svim sportovima i mi smo njih malo te ne učili kako, šta, jer to su bili dvokoraci, malo te ne kao, znaš, onda šutiraju. I bili smo malo smešne, ali mnogo simpatičnih tele su da nauče, tako da smo se s njima, eto tako, lagano zagrevali, znajući da će negde Južna Koreja da nam, pošto su oni bili baš ono u ekspanziji, da bi posle i preuzeli stvarno i primati Južna i Severna Koreja, igraju odlično i sad igraju važnu ulogu u rukometu uopšte u svetu. Ali u to vreme lagano smo mi to pobedili, naravno, osvojili zlato i veličanstveno smo ga proslavili, mnoge od nas su tada i napustile, neke su i otišle u inostrane klubove i tako dalje, eto. Ja zovem vrlo često to kao kalifornijska bajka. Bilo je prelepo, malo pre sam rekla o našem druženju, Kalifornija, sama klima, prelepo, znači ceo turnir taj smo bili u šorci, u majici, imali smo puno toga, mogli smo da obiđemo od Disneylanda, Hollywooda, lepo smo proslavili medalje, olimpijsko selo je bilo predivno, znači imali smo na usluzi frizer, manikir, sladoled je bio na svakom koraku, bazen, saune, džakuzi, no nešto prelepo, tako da, eto, toliko o tome i o bajci. Novinari su mi pitali koliko sam ja vežbala taj šut. Ja sam rekla da ja to u životu nisam radila, da je bio trenutak, ugao situacije i da je meni tako došlo da šutnem i to je na kraju sve se sklopilo. Ja sam dala gol, do duše malo smo se sudarili, ja i golmana smo ustale. Oni prosto nisu mogli da veruju. Ja mislim, ne mislim, nego sam sigurna da je prvi put viđen takav gol uopšte u svetu. Ja vidim sad danas to mnogi radi i tako dalje. Ali jednostavno trenutak je bio takav, ja sam nala go i ja kažem, mislim, nisam. Oni, znaš, ne veruju, kao nije moguće. Ja kažem, pa sva šta, mislim, ja ne lažem. Ja kažem da stvarno nisam, pitajte mog trenera, svi su bili šokirani. Tako da je, osjećao negde upamćen, ja znam gde god odem, svi me pitaju za taj go i negde vrti se ta špica i znam da je bila posle toga na bilo svetsko prvenstvo u Francuskoj i bilo je, taj go je bio na špici i mnogi su otad to radili muškarci i žene i drago mi je to da sam ja bila prva ta koja je dala gol na takav način neviđen na rukometnom terenu. Mislim da je to jedan dodatni, jedan kad odlazi igračica koja iza sebe ne ostavlja dete i igračica koja odlazi i ostavlja dete, to su dve različite situacije. Sigurno mi, ja znam kao majka, sam bila puno opterećena i svaki telefonski jedino sam zvala da čujem kako je Nikola, da li je dobro, da li mu nešto nedostaje. I vrlo je važno u svojim trenucima da imaš osobu, da imaš familiju koja će da stane iza tebe, koja i da ostaviš dete, što kažu, u sigurnim rukama, da ne brinem. A to je u tom trenutku bila moja majka koja je uvek bila uz mene i dan danas je tako da, što se tiče toga, bila sam sigurna da kad je sa mojom majkom, kao, znači da je sa mnom i onda sam bila u tom pogledu totalno rasterećena i mogla sam svoj maksimum da dam na terenu. Najbolja na svetu, ona moja uža familija, počeo od supruga, ćerki, znaš, bilo je ono malo i anegdota kao pa šta su toliko čekali. Baš im je trebalo puno vremena da oni to shvate. Ja sama sam bila, ovako malo da ozbiljim priču, bila sam iznenađena. Nisam očekivala posebno, bila sam ubeđena da će Zinaida Turčina da osvoji. To je jedna ličnost gromada od žene, od ličnosti, od dugogodišnji kapiten SSR-a, Spartaka i Kijeva, toliko medalja, toliko, ali eto, ona je negdje čak treće mjesto završila posle, ja 84 koma nešto, ne znam, ova Anja Anderson 12 koma nešto, Zinaida 3, nešto mi malo tu nije bilo logično, ali ajde, nisam se zamarala, kažem, ja sam najbolja na svetu i drago mi je. Drago mi je, jer smo mi stvarno jedan vremenski period ostavili dubok pečat u ženskom rukometu, u svetu uopšte i drago mi je što je jedna Srpkinja ili ti bivša Jugoslovenka sad Srpkinja osvojila tu medalju i da je iz Srbije najbolja igračica sveta svih vremena.
ponosna sam, to vidim na svakom poraku, evo i juče na bazenu, ne prođe dan da mi neko ne kaže, alal Vera, svaka ti čast, ja nisam mogla ni u svom razredu budem najbolja, ti si u sveti, tako. Divno je, narod te prepoznaje, čestita, s puno poštovanja i to je nešto što ovako čini me zadovoljnom, ponosnom i onda ja, znaš, ono, vrlo često znam da kažem, pa baš sam ga igrala, baš me tela lopta i baš sam mu puno toga dala, puno toga sam žrtvala, puno toga se odrekla, ali eto, na jedan lep način mi je rukomet vratio sa tom titulom.